Hikaru Nakamura, pa dođi mi, welcome to stream, sir, good game, sir. Da vidimo kako vi, gospodin, igrate neke pozicije. Dok nisam počeo da streamujem, da kažem šah, pratio sam njegov svaki stream, gledao i tako dalje. Dođi mi Nakamura, et. Konačno dođi mi Nakamura, et. Konačno dođi mi Nakamura, et. Ajmo Nakamura da probamo sve i svašta sad, da vidimo kako ti igraš. Ajde Nakamura da probamo neke pozicije, dobro? LC4. Hoćeš mat da mi daš, dobro, G6 iša datle. Good gangster, dam F3. Dam F6 da promenimo neko drvo. Naravno ćete prijatelj da promenimo neko drvo. H6 iša datle. Ovo se čekalo, jete. Dođi na 30 vapa i veliko jelen pivo, jete. Dođi. Čekaj, stani prijatelju, dođi mi Nakamura, jete. Znaš kako se kaže prijatelju, dođi mi Nakamura, jete. Kako beše ide, da pojedemo ovde, dobro. Kako beše ide, jete. Pojedemo ovde. Čekaj, stani polako. Skakače S7, možda skakače S7. Može skakače S7, što ne bi moglo, a što ne bi moglo, jete. Čekaj, stani, ovaj beše ide ovde. Dobro, ovaj beše ide ovde. Ovaj beše ide ovde. Sistemi, burgije, drži, prži. Dobro, ovde sam, jete. Ovde sam, zemljač. Ja šest, sad ti igraš, jete. I F4, ovaj ti će ti biti slab prijatelj u nekim pozicijama, koliko se ja razumem, jete. Prijatelju, koliko se ja razumem, u vodene sportove, ovaj će ti biti slab u nekim pozicijama. L6, da promenimo prijatelju celu tablu, dobro? Krlo i došlo, kao 10, znači hoću da promenim prijatelju celu tablu. Prijatelju, hoću da promenim celu tablicu umaženja, ako se ti slaže sa mnom. Imaš slabog na E4. Imaš prijatelju, zato slabu figuru na E4. Čekaj, stani, mali žedan pivo. Nemoj da zameriš, joj. Pa gde si, mile, okani se šljive. Mile, okani se šljive. Tako se kaže. Gde si, zemlja, čekaj. Samo, ćuti, to je samo. Ćuti, to je samo. Čekaj, stani polako, et. Čekaj, stani, moram da ga Nakamuru nekako da isfintiram ovde. Kako? Mile, okani se šljive. Mile, što ću da radim s tebe? Kuburim s tebe mnogo, et. Pa šta ćeš? Znaš kako se kaže, pa šta ćeš? Mogu kralj D7 da odigram, možda kralj D7 i da ćuštem topa vama, et. Možda. Deki, jesi ti ikad napio drakije, brate, pa to bi bilo infracrveno. Nisam, zemljače. Samo mi još to treba u životu. Kad smo dobili Jimmy, dobit ćemo i ovoga, to si upravo, et. Kao mali sam upao bure šljive, pa me to drži. Drži vodu dok majstori odu. Jel imate kantici lopatice? Imamo. Koje su boje? Pa plave. Pa nisu modi. A što nisu modi? Čekaj, stani prijatelj, ovo ide ovde i ovde, nekako da ga isfintiram. Dobro, hoću da mi ćušne tok tu, et. Tu ne sam da pojedem, tu i visi ovde, dobro? Dobro, čekaj, stani, ovde sam, dobro? Gospodine, što najviše volite od morskih plodova? Pa prase, et. Pa prasence, et. Čekaj, šah i pojedem ovde, prijatelju, među poteze. Šah i da pojedem ovde, et. Šah, pojedem ovde, lubačiš među poteze ovde, ali tako? Znači, pojedem ovde, visiš ovde, prijatelju. Dobro, e sad polako. Kako odigrati ovu poziciju dalje, et? Deki, jesi pevo kad si, ej, kafano, oj, kafano, pa nemaš tako veriti, od morskih plodova samo, kako, lako si novko za mječe, čekaj, stani polako, vidiš da sam u problemu ovde, prijatelju, vidiš da sam u problemu, prijatelju, ovde, čekaj, stani polako, eti. A srte samo dimba, čekaj, stani da mu kucam jedno eksori, eti, čekaj, stani da mu kucam jedno eksori, eti, čekaj, stani, prijatelju, vrati se, neno, eti, tikvice, navali narode na tikvice, čekaj, stani, kako da ga sintiram, brate, meni, eti. Kako instintirati čoveka? Nikad nisam znao, et. Sad će Mile da iznese prasići, et. Mile, rekao sam ti da se okaneš šljive, et. Čekaj, stani, ovde sam da uvedem topu igru, dobro? Pa gde si, zemljače? Ćuti, zemljače, evo radim, gde bi mogo da budem, prijatelju? Prijatelju moj, gde bi mogo da budem, nego radim i ju, gde si Bojeviću? Dimba. Gde si, Bajeviću, sunce ti poljevim? Čekaj, stani, vidiš da mi isfintiraju. Čekaj, prijatelj, vidiš da me Zemljaković isfintirao, sunce da mu isfintirano. Vidiš da me Zemljak lepo mi isfintirao, brate moj rađeni. Brate, ćuti, sad ti našo da laješ. Apa, Nakamura, Zemljače. Sad si našo da laješ. Čekaj, stani, da izbijem ovo drvo odavde. Mnogo ružan potez, skakač H8, ali moram ovo drvo da izbijem, brate. Moram ovo drvo da izbijem, sunce ti poljubim. Pojedem ovde, gospodine. Gospodine, pojedem ovde.
Visi ovdje, visi, a ovo se neće završiti, ne mi... Vodit će me na more, vodit će me na more! Čuti, pozdravljam veče. Gleda Nakamura, gleda i ne vere, kaže, šta radi ovaj zemljak, jet? Znaš kako se kaže, gleda Nakamura, streami, ne veruje. Znači, ne veruje. Čuti, sad si našo da laješ, sad si našo da laješ. Tako se kaže, sad si našo da laješ, jet. Daj da saptemo neki potis Nakamura i Twitch od pomože garantovno. Laje Nakamura, sad si našo da laješ. Znači nisam trebao lako, lako mi iz tehničke sunce ti pojedim, lako mi se Nakamura gleda i ne verujete. Nakamura gleda i kaže, au brate šta je ovo? Nakamura gleda i ne verujete. Čekaj, stani da promenimo neko drvo. Lepo mi iz tehničke, moram da priznam da me lepo iz tehničke, paziš. Lepo me čove čuljak iz tehničke, dobro? Nakamura se krsti, pa ne mogu rekadujete. Jer sam mrdo se kralje, prijatelje. I odoše dvojce na vrat. I odoše prijatelju, mnogo brzo dvojca na vrata. Mnogo brzo prijatelju moj, odoše dvojca na vrata. Prijatelju, odoše dvojca na vrata, prijatelju. Odoše dvojca na vrata, sunce ti poljevi mi. Odmah remaš, prijatelju, odmah remaš mora padne, pazijeti. Odmah, prijatelju, remaš mora padne. Dobar, ti tajdi, zedemo nešto. I jele fosam, i uzem me zakucu, sunce ti poljevi mi. Lepo me zakucu, pazijeti. I joj, dvojca na vrata, lako si nalko je, Nakamura hoće da i, pa znači ne može, ne, znači ne, nevjerovatno vrati, jer je LF8 prelep potez je, prelep potez LF8 i izađi na vrata. Good game sad, good game sad, dobar si, dobar si, dobar si. Ovo, brate, vodio me na more, vodio me na more. Nisam stigao da se prepakujem. Lepo me prevrni, obrni, zavrni. Suceljim, upoljivim. Ovo je, da kažemo, lepa. Ne završava se stream dok ne dobijem Nakamura. LF8, tako znam, parkiranje, da, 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 da. Pa, dobro, već. Nemojte tako govoriti, ako nije problem, zemljače, znaš, nemojte tako govoriti, molim te, ovdje smo se šalimo, zezamo, napravimo saradnju, ali bez, što se kaže, vređenja, možda radi metla. 96,9, sunce ti poljubim, 96,9, ja sam imao 86,1, on imao 96,9, pazi, ej, 96,9, brat, da, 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 znači, nevjerovatno, znači, nevjerovatno, brat, dobro, ajde da vidimo, gde smo pogrešili, što se kaže, ajde vidimo gde smo pogrešili, Tere vozi dalje, pa Nakamura, znači, Nakamura, dobro, Tere vozi dalje, sve super, sve stoji, sve stoji, sve stoji, sve stoji, sve stoji, pukla mašina, da, da, sunce ti poljubim, pa to, da, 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 pa dobro, Tere vozi dalje, ko bi rekao da je mašina, ko bi rekao, dobro, sve stoji, sve stoji, SF7, dobar potez, sve stoji, kralje 7 je gruba greška, znači kralje 7, nisam smela da odigram kralje 7, umjesto kralje 7, sam trebao da odigram lovac F6, lovac F6 i da kažeš, jednaka pozicija, a vidite, ovde jednaka pozicija, stoji jednaka pozicija, 0-0-0, vidite. Dobro, znači, i ovde već me napakovo, za sve pare me napakovo, vidite. Za sve pare me napakovo, i lepo, i lako me napakovo, i to je to, good game. Lovac F6, baci to džubri, imali slada leda, slada leda, 10 zemljač, ne znam, sad ćemo da vidimo, vidite. I lepo, lepo, on lepo me napakovo. Čekaj, stajem da vidim dokoliko radim, vidite, koliko radim, vidite. Uff, sat, dva sata radim, bar još jedno sat vremena moram da radim. Bar još jedno sat vremena, ne vidimo to levo poziciju, a da, isekao sam to, da, isekao sam, da, ja ću vam reći, nije problem, remaš, znači remaš, welcome to stream, sir, good game, sir, lepo mi istehničio, brate, mino, lepo mi istehničio, sunce nemu poljevim, da, vratar je vozi dalje, naravno, odmah remaš, brate, dok god ga ne dobijemo, ćutiš i kažeš, ne idemo na sledećeg bota dok ne dobijemo njega, kad njega dobijemo, idemo dalje, živi bio, uživam dok ti, hvala ti puno, znači, pa, brate, vidiš da čovjek igra neke pozicije, čekaj, stani sistemi, Borgije, dobro. Moderna odbrana, opa, opa, dođi mi, D5 u tikvu, da li možeš, prijatelju, D5 odmah da to odigraš? Druži se, neka mora, bar još sad vremena, sunce mu finketirano. Da li, prijatelju, možeš da odigraš tako? Treba mi za novine, da li možeš da odigraš tako? Ajde saznamo, ajde. Ajde saznamo da li možeš tako da igraš. Oći tu i D4, oći tu i D4. Hoće tu i D4. Hoće tu i D4. Hoće LH6. Može LH6. Ja ću da navijem za Nakamura. E, moj den, ovo liči na zmajet. Ne, nije zmaj, prijatelj. Kao vas sad će da zmajet. LH6, C5, vratim tu. LH6, L5. Pojedem ovde, tu imaju tu.
Hoće da puca za sve para, ajde brati. A žrtvo ćemo celu tablu ako bude trebalo i to je to. Mitke, Mladen i tako dalje, zdošan kanal. Gde si zemljač? D4. Vratim lavca nazad. Dobar, i sad ne smiješ to da uzmeš, jer ti dama visi. To smo se složili, skaka C4. Treba će dalje, dobro. Uhvatio se za D1 tiku, da li ovo može da igra ili može da odigra jače. Ajde saznamajte. Ajde saznamajte. Tako se kaže, da li može ovo da igra ili ne može, visiš tu, prijatelj. Misliš tu, ovde će odbiljno da zagrmi vrlo brzo, ajde da izjedemo nešto. Ajde, prijatelji, da izjedemo nešto. Tu ne sam da pojedem, šta? Što bi rekao, čekaj, stani, zašto ne sam tu da pojedem? A što da ne pojedem? A što, prijatelji, tu da ne pojedem? Čekaj, stani, G3 ili G2 možete. Ne da mi ili G4, ovde će da bude mnogo lepo, brate. Ovde će da puca mnogo brzo, prijatelji. Ajde, rokada, moram rokada. Nakamura nikad jače, brate, da, nikad jače, pa igra dobro sam celom poljevim. Pazi šta ti deki kaže, igra dobro, čovek čudak neke pozicije. Preti tu da me demontira, u potezu da me demontira. Igra dobro, pazi, moram da ti priznam da čovek igra dobro neke pozicije. Igra dobro sam celom poljevim, visi tu, visi tu, visi ovde. Igra dobro, pazi da ti deki kaže, igra dobro neke pozicije, što se kaže, nevjerojatno, igra dobro neke pozicije, pazi kad mi ne da futbola pipnem, sunce ti poljubim. I lepa, još jedna lepa, sunce ti poljubim. Još jedna lepa, sunce ti poljubim. I tu ću da izvedi i da predam odmah. U 20 poteza, sunce ti poljubim. U 20 poteza da predam, brate mene, u 20 poteza da predam. Nevjerojatno, brate, stvarno nevjerojatno. Ma deki, popali ti se, pokud samo čuješ, bam, raspade se pozicija, zemljače, raspade se pozicija. To mnogo brzo, mnogo lako, brate. Pazi, mnogo brzo i mnogo lako mi, što se kaže, tehnično u nekim pozicijama. Plek si došao kada, 10 minuta, aki i tako dalje. Vuk i tako dalje, došao kada, 10 minuta. Mnogo brzo i mnogo lako mi se raspala pozicija, sunce ti poljubim. Znaš što je najgore, što nemam kontra igra, brate. Znaš što je najgore, što nemam kontra igra, brate. Dobro, moram ovdje. Kako uzeti figuru FM u 20 novi video? Lako, zemljače. Lako, lako, zemljače, lako, brate. Lako, zemljače, lako. Znači, nevjerovatno, brate, nevjerovatno, kako lik, lako mi istehničuju neku poziciju, lako, pazi, nije mi dao da diše, mi dao, upalio mašinu, vidi se, evo, upalio mašinu, sunce ti poljubim, ovo će da bude procenata 97-98 sigurno, pazi, ovo će da bude procent minimum 97-98, jete, i visi tu, visi tu, jete, visi tu, visi tu, good game, sir, good game, lepa, deki reporte ga sunce mu mašinsko, jete, dobro, predajem, dobro, predajem, dobio si partiju, predajem, predajem. Mihajle, došli me zaprati, hvala ti puno, predajem, dobro. Daj mi analizu, mi daj, daj mi analizu, ovo je pucalo za sve pare, sam ti poljubim. Čekaj, stani, mali žena, ne mogu da igram bez goriva, ne mogu da igram bez goriva, sunce ti poljubim. Vodio me na more, priznajem, bit će 90-ih kusore. 96,6, brat, joj, 96,6, ja sam imao 78, čekaj, stani, 90 na prvi grešku, pivo. Čak i stane da vidimo, F4 gruba greška. F4 gruba greška, umesto F4, LG5, jedini potezi. Tu sam bolji, jedan sam bolji na LG5. Ista priča kao i prošli put. Ista priča kao i prošli put. Dobro, i sad je bolji, bolji. F6, odličan potez. Nisam smela da pojedem. Ja sam pojao, šta sam treba da odigram? Da idem u prstom, da. Pa vaš je muž upropastio preduzeće. Dobro, treba sam tu, LH4, i sad, lako, sine, dama je dva i bačer, djubreti. Lako, sin, alko, good game, sad, good game. Ovo je bila lepa, pazi, moram da kažem, bila lepa. Sad, Hikaru, ide na more, ide na more. Ajmo, nemaš, velikom srednjem, sad, good game, sad. Igra jako, pazi, ti kažem, igra mnogo jako. Znači, moraš baš da budeš, čuvati za tikvu, što se kaže, uvati se za tikvu, zemljače, lepa, lepa, lepo. Uvati da istehniči, lepo tehniči. Zadim malo karakan, svaku moguću poziciju. Moramo malo da vidimo kako, da vidimo šta će da igraš. Ajde, Volga, Benoni, Kraljeva. Dobro, pojedem, pojedeš tu, a? Što nećeš tu da pojedeš? Ajde, ja ću tu da pojedem. Dobro, razvijem figuru. Dobro. Čekaj, kako beše ide? Igre, Fudex, zovi mi Fudex. Čekaj, stani B6-ica. Čekaj, stani prijatelj B6. Ovde, moram preko ovog polja nekako da ga čačkam. Mogu SD7 iskakač E5, da promenimo prijatelja, ti ja moj dobri, celu tablo, tablicu množenja. Čekaj, stani, kako beše ide, ti treba se svetiti, ili ovo, poraz na Nakamure bota je,
Dva poraza prijatelja, ne jedan, dva poraza, dva puta me dobio. Dva puta me prijatelja moj dobio, dva puta me vodio na more, dva puta me Zemljaković vodio na more, dva puta. Čekaj, stani, ajde da se nekako prebacivke da uradimo ovdje. Prijatelju, ajde nekako da uradimo prebacivke ovdje. Ajde, prijatelju, nekako da se prebacimo, ovaj ti je loš u nekim pozicijama. Mogu lovcem da pojedem ovdje, prijatelju, i da tu stane magarinja meti. Prijatelju, prijatelju, ovo sam igrao pre neki dan, smo igrali, koliko još ima botova posle njega, koliko hoćeš? Koliko hoćeš, prijatelju, ima botova, eti, misliš ovdje. Prijatelju, misliš ovdje, prijatelju, ako promenimo celu tablu, ovo je ti loš, dobro? Čekaj, stani, eti. Prijatelju, ako promenimo celu tablu, meni jeste cilj da promenim crnog lovca, zato što igram na polje D4. Igraću, prijatelju, na polje D4. Ili mogu top E8. A ima tu da visim ovdje, a nemaš tu, ovaj branjen. Prijatelju, prijatelju, on će tu i tu možda, vidiš. Če onda bolje da dajde zamenimo lovca, dobro? A nećeš da zameniš lovca, prijatelja moj, dobro. Što nećeš da zamenimo lovca? Što, prijatelja, nećeš da zamenimo lovca? Možda tu pojesti u nekim pozicijama. I onda igramo na ovog ovdje, dobro? Pazi, možda tu pojesti u nekim pozicijama pa da igramo na ovog ovdje, ili SD4. Mogu SD4 da prekrijem tu zveri, ote. Možda SD4 da prekrijem tu zveri, ote. Dobro, e sad ti igraš, prijatelja. Dobro, E6 smo se složili. Konji C2 ako uspem, ako uspem, prijatelju, ako uspem. Znaš kako se kaže, ako uspem, čekaj stani, ovo ide ovde, ote. Čekaj stani, prijatelj, ovo ide ovde. Možda F6 i E5. Možda F6 i E5. Možda F6 i E5. Možda, prijatelju, F6 i E5. I E5, da zakucam to tu, dobro? To moramo da zakucamo, sunce ti poljevim. Čekaj, stani, gde ćeš ti s tog magarinja, eti? Gde ćeš ti, prijatelju, moj s tog magarinja? Tu ćeš, dobro, samo polako. Ne može sad da pomenu lovce, sunce ti poljevim, kako se preparkirava mašina, lako. Lako se preparkira, brate, mili, eti. Vidiš, ja sam dobio jaku tačku na D4, on je dobio jaku tačku na D5. Visi tu, tu visi. Mogu da pojedem ovdje, prijatelju. Prijatelju, mogu ja ovo da pojedem, pa makar plafon pada, a? Jeli, prijatelju? Ajde to da pojedem, da im kako dišiš. Dobro, to smo se složili. To smo se, prijatelju, složili F5. F5, ako pojedeš, pojedemo, tako. Preti me 4. Dobro, pojedem ovdje. Dobro, i sad... Prijatelju, gdje da promenimo celu tablu ako se slažeš? Mosto mi je magarinja. Mosto mi je, prijatelja, magarinja. Čekaj, stani polako. Čekaj, stani, prijatelju, polako. Kralj F7, snijem top E8. Dobro, D6, D7. Preti tu. Preti tu. Dobro, da promenimo celu tablu nekako. Daj, prijatelju, da promenimo celu tablicu množenja, molim te. Loš ti lovac, pojedi deo nekako te Bog dao. Gil sa zorom i tako različiš. Osto ti je, prijatelj, izuzetno loš lovac. Prijatelj, moj dobri, osto ti je izuzetno loš lovac. Kako da ja to dokažem da je taj loš lovac? Kako? Pojedem, pojedem, pojedem tu. Tu. Pojedem, pojedem tu. Tu, tu. Možda mogu da izdržim, brat. Ja backi tako da li došem kanet. Ajde promenimo celu tablu onda. Ajde, prijatelj, da promenimo celu tablu onda. Dobro, to smo se složili. Hoćeš tu. Hoćeš tu. Hoćeš tu. Dobro, ajde priđem kraljem. Ajde, prijatelj, da priđem kraljem. E sad je problem kako promeniti crnog lovca. Sad je problem kako promeniti crnog lovca da ostane magarinja protiv njegovog lovca. Dobro, da li me ovo... Hoću da promenim lovca. Ti uzmi ovdje, prijatelj. Hoću da promenim lovca. A tvrdo, zemljače, tvrdo je! Promeni lovca da te odvedem na more 10 dana, brate. Deki, da li je ovo najnezgodniji igrati do sada bot? Žilav je, sunce mu poljevim. Žilav je, žilav je. Pazi šta ti deki kaže, kad mu ja ne mogu ništa, razumeš? Pazi šta ti deki kaže, žilav je. To je ozbiljno žilav, pazi. Pazi šta ti deki kaže, imam problema ovde, iskreno, razumeš? Pihajlo je došao kao, gde si zemljače? Imam problema, pazi. Pa ko je sledeće ko je ovako jak, sunce mu poljevim? Pa ne znam, ima ih, dosta ih ima, razumeš? Ima ih dosta, eto. Ima ih dosta, sunce li im poljubim, ima ih dosta. Kako da ga svintiramo, ali tu ako pojedeš,
Možda mogu da remiziram, brate. Ajde pravamo, dobro? Težak za saradnju, Žilavko i Slavko. Pa čekaj, stane Žilavko i Slavko. Vidiš da je težak suncem u poljevim teško, vidiš da je težak. Vidiš da je težak Zemljaković. Oći tu i da pojede ovde, to mu ideja, dobro? Dene, što? Još nisi otvorio Twitter, je ti. Pa ko je rekao da lažem je? Gospodine, nemojte me vređati. Jedna stvar, druga stvar. Ajde malo odmori, prijatelje, pošto ja ne lažem za početak. To si sad rekao i nikad više, je ti. Dobro, apelo me posle Jimba, deki je ovo dobra stvar, vežba je dobro napredovanje, ovo prema 3000. Pa naravno, svako radi na svoj način, je ti. To smo se složili, je ti. Ali ovo je, čekaj, stani polako, imam problem ovde, prijatelje, imam baš problem, je ti. Kako da remiziram ovu poziciju, je ti. Ajde, probam ovde, sa idejom ovde. Znači, on preti tu da pojede, je ti. Preti tu da pojede. Preti tu da pojede sunce te poljebine. Ako pojedeš, šah pa vratim, dobro? Ako pojedeš, šah pa vratim. Čekaj, stani prijatelju. Čekaj, stani prijatelju, moj dobri. Da pojedem ovde. I da pojedem ovde. I sad opet, ako pojedeš, opet isto, finta telomet. Opet, prijatelju, finta telomet. Čekaj. Samo polako. Kako da ga sfintiram? Pošalji ga. Može deki neki moderator, znamo se 100 godina, eto. Samo određeni ljudi da bije moderatora, prijatelja. Samo određeni ljudi kod mene da bije moderatora. Brki, došao kao da se neče. Čekaj, stane, moram da ga sfintiram nekako, da mi ne proda neki štos. Lako me fintira, brate, miri. Pazi kad me čovek lako fintira. Pazi kad nemam patez, nemam. Hoće tu da mi svirne, brate. Pazi, zemlja, hoće tu da mi svirne, sunce mu zemaljsko. Ajde, Deni, kreni, brate. Co, deset zemljača, došao me zaprati, hvala ti puno zemljača. Podelaj moj kanal na što više ljudi. Da li mogu nekako da ga isfintiram ovde? To je sad diskutabilno. Da li mogu nekako da ga isfintiram ovde? Da li mogu nekako da istrči ovaj, brate, mene? Da li može? Konj mi je loša figura. Dobro stoji ili loša figura? Neverovatno loša figura, brate. Neverovatno loša figura, brate. Pazi, kad mu ništa ne mogu, brate. Opasan lovački par i to, da, brate. Pazi, kad mu ništa ne mogu, brate. Pazi, ali bukvalno mu ništa ne mogu. Ajom Jimmy, došao kao na 10 zemljače, preti D6. Preti D6 da predam odmah sunce ti poljevim. Preti D6 da predam odmah, brate. Ali drži vodzok, majstor i odvrati. Znači ima i toga, a prijatelja. Ne mogu SF5, ne mogu ništa, brate. Pazi, kad mi ništa ne da, ništa mi ne da čovek. Pazi, kad mi ništa ne da, ovde će da me vodi na more i to lako će da me vodi na more. Pazi šta ti deki kaže, brate. Pazi šta ti deki kaže, vodit će me na more, brate. LG6, pa ne mogu LG3, znači, ne može. Ne može, prijatelja, ne može. Ne može sunce ti poljebim, ne može. Ma svini mu jedan, samo čuješ, bam, zar ko nije došao kao 10 zemljače? Ne mogu mu ništa, brate, lako će da me dobije ovu poziciju. Pazi, ajde držim vodu, brate. Dobro, ajde drži vodu još jednom. Znaš kako se kaže, drži vodu dok majstor i odu, brate. Prijatelja, ajde da probamo ovako nekako. Ajde da probamo ovako, pa makar izgubio, brate. Ajde, prijatelji, da probamo ovako, pa makar izgubio, znaš kako se kaže, izgubit ću partiju lako. Pazi, lako, pojede ovde i predem, odošli trojice. Teško ovo, zatvorio Dene, kad idemo na jedno lano pivo, dogovorit ćemo se. Znači, ne možeš mu ništa, brate. Jako igra, sunce ti je poljevim, baš jako igra, ovde visi. Visi tu i raspade mi se pozicija. Stefan Dušan je došao kao 10 zemljače. I ne mogu mu ništa, 200 pateza mu ništa ne mogu, brate. Pazi, 200 pateza istehničuje me za sve pare, mi istehničuje čovjek. Pazi, za sve pare me čovek istehničio sunce ti poljubim. Za sve pare tu ćušne i prebaci me djubre odmet. Kako se prebacuje, ovo je strašno, brate. I ćušne dva puta i predam, brate. I ćušne dva puta i predam. Good game, sir, good game. Ovo je lepo, istehničio me lepo. Sve sam složio i na kraju nisam uspeo ništa, brate. Good game, sir, good game. Čekaj, stani, mali žedan. Pivo. Znači, lepo. Studirao. Znači, igra, jako igra. Znači, sve. Znači, baš lepo, ja sam uzao 91,5, ja sam imao 86,5, znači, nevjerovatno, brate. Znači, jedan great move, 21 best, 4 excellent, ja sam imao 17. Sad ćemo to da vidimo gde sam pogrešio, good game sir. Znači, sve stoji. Sve stoji i kaže da je F5 kao greška, ali dobra, vidite.
Zarpa je došao kao, ali ok, a šta sam treba da igram umjesto f5, pokaži mi to. LH6 i malo sam prijatniji, 0.70 za mene, malo sam prijatniji. Znači LH6 sam treba da igram. Da, sve vreme mu je loš lovac. Sve vreme mu je loš lovac na d3. Dobro, tre, vozi dalje, da vidimo dalje. Jednako. 30 i kusur poteza, sve jednako je. Pazi, sve jednako. LG7, dobro. Kaže, jednako, dobar potez, dobro. Kaže, ovo nisam trebao, šta sam trebao da igram? Ko je bolji, lovac ili lovas? Nikad nisam znao. Čekaj, stani da vidimo šta sam trebao da igram. Čekaj, stani, mali žena pivo. Znači, nisam trebao pojedem. Treba sam da mu svirnem jedan kako me Bog dao. Dobro, čekaj, stani da vidimo dok smo stali. Dobro, Tere vozi dalje. Ovde je bolji, znači ovde je već bolji. Ovde je već bolji. I H5 je greška. Znači H5 je sumnji potez. Sam sebi sam napravio problem. Nisam smio H5 da odigram. Znači H5 je greška. Šta sam treba da igram umjesto H5? Kralj je 8 sa idejom LD8. I nekako da držim vodu. I kažem da je bolji preko 1, ali držao bi vodu nekako. Znači kralj je 8 sa idejom lovac D8. Dobro, deki, imaš li ti ženu? Što ti treba? Hoćeš i tebi da sredim jednu, brate. Jeli, prijatelj, ćeš i tebi da sredim jedno, eti. Ako ti treba da i tebi sredim jedno, nije problem, brate. Znači, to sam treba da igram, ali dobro, idemo dalje, znači kako se kaže, tere vozi dalje, eti. Znači kako se kaže, ovde sam pogrešio i na kraju me istehničio. Sve super, ja samo kažem, sve super. Dobro, šta sam treba da odigram ovde? Zanimljivo, D6 i bolje ovde, nevjerovatno, brate. Dobro, i LG3, gruba greška. Kaže da je jednaka pozicija ovde, brate mene, jednaka pozicija, znači umesto LG3, znači sam treba da odigram kralj 8 i jednaka pozicija. Jel može remi u Novom Sadu, kralj 8 i drži vodu i remi, brate, i remi, na pora se spremi. I onda me lepo istehniči, good game, i onda me lepo istehniči, o suncem mu poljubim, good game, teže za saradnju, nemaš šta, brate, ali dobro. Znaš kako se kaže, tarivoz dalje, good game sir, tarivoz dalje. Dobro. Igraš ono što znaš i to je to, to smo se složili. Dobro, LB4. Ajde, LB4, ajde, Nakamura, LB4, ajde, to smo se složili, SF6. Dama je 2, tako, dama je 2, Tori, Kandi, tako dalje, tako dalje. Skakač je 4. Dobro, sad ti igraš. SD2 ili SC3. Dobro, grit, sad ti igraš. Kako beše ide? Ajde, A3 da zamenimo celu tablu, prijatelju. Prijatelju, pojedem i B4, koliko se ja svećam, pojedem i B4. A ne može, pojede celu tablu. Pojede celu tablicu množenja, eti. Pojede ili rokada, kako beše ide, eti. Gde si, zemljače moji dobri, kako si, šta radiš, nemate da svratiš. B4, pojede. I nikom ništa, ajde rock'n'roll za kući savjet, prijatelj. LC3, BC3, C4, C4 je L2, dobro, moram L2. Ovo je baš zanimljivo, deki puca na sve strane, pa igra čovjek, pazi da ti kažem, igra dobro neke pozicije sa idejom, tu pa tu, et. Sa idejom, prijatelju, tu pa tu, et. Uf, čekaj. Sad je prijatelju vreme da se uhvati za tikvu, kad odigram ovaj potez, et. Prijatelju, sad je vreme da se uvati za tikvu, tu pa tu, dobro, ali ti si dobro držiš još malo pa ćemo biti na more. Prijatelju, ovog ako nadvedem na more, ovaj ti jak, prijatelju. Ovaj ti izuzetno jak. Kako da ga odvedem na more ovde? To je moje pitanje, kako odvesti na Kamuru na more? Kako odvesti na more? Dobro, to će da budemo na more, Grčića Milenka. Prijatelju, pretiš nešto u 200, 300, 500 poteza. Ona stara narodna, kad ne znaš šta ćeš, brate, duplo da i topove, brate. Pretiš nešto opet, ali pretiš nešto, moje pitanje, ne pretiš ništa. Dobro, čekaj, stani tu, pa tu, finta telom. Dobro, finta telom, čekaj, stani, da izjedem ovde jednom. Čekaj, stani, prijatelji, da izjedem ovde jednom, ako ti slažeš, brate. Ako se ti slažeš. Čekaj, stani, visiš ovde. Ovo će da bude lepo, prijatelju. Ovo će, prijatelju, da ti deki kaže... Lepa je ko san, ovaj ti jak, takođe ovaj ti mnogo jak. Čekaj,
Kaj što ne uvedi Dena figuru igru? Hvala, hvala, opa, otvorila se, samo čuješ, bam, zemlje, če samo čuješ, padne plafonirka. Čekaj, stani prijatelj, ovog moram da demontiram nekako, brate. Kako? Kako demontirati ovdje, ovdje nikad bolje nisam stavio, pa da se složimo, nikad bolje nisam stavio. Uzmi Dejane, stolicu i sedi Dejane, Dejane. Kako da ga isfintiram ovdje, brate, mene? Kako isfintirati mašinu, eti? To je pitanje. Kako isfintirati mašinu, brate? Kako isfintirati mašinu? G5, pojede, promenimo celu tablicu množenja, eti. G5, da promenimo prijatelju. Pozdrav, deki. Pozdrav za sve ljude, po G, tako gledajte što čekala. Pozdrav za sve ljude poput mene. Kako da ga isfintiram? Treba mi magarinju, tu mi treba. Znači, tu, to je daleko, dobro? Deki, te zvao Real iz Madrida ili iz... Pa Real iz Madrida, znači iz Madrida, eti. F5, grid, ne može, ne prolazi. To ne prolazi, trenutno to ne prolazi. A što ono da ne prođe? Čekaj, što mi da ga pritisne malo, brate. Vi si ovdje. Čekaj, stani prijatelju, moram da ga pritisnem malo, kako me Bog dao, moram da ga pritisnem malo, et. Da ga pritisnemo malo, brate, mene, vi si tu. Vi si tu, ali vi si ovdje, et. Vi si tu, ali vi si ovdje, et. Čekaj, stani, kako da ga pritisnem sam celim opoljevim. On će tu, visi će ovdje, za sve pare će da visi, et. Ovo se definitivno partija neće završiti remijem, brate, mene. Nikad bolje nisam stavio, et. Ukradi mu topa da ne gleda, et. Čekaj, stani, eti, ukradi mu topa prijatelju da ne gleda. Kad bi promenio dame nekako, stavio bi ko grompas. Kada bi promenio dame, eti. Molim, šta ti kažeš, zemljače, šta ti kažeš, ukradi mu topa, eti. A ovdje ne može se krade, zemljače, ovdje može da igraš na tiklu, eti. Pop, gdje si, zemljače, kako si, šta radiš, eti. Ništa, da vrati se, ne navrati, drži vodu dok majstori odu, eti. Znaš kako se kaže, prijatelju, drži vodu dok majstori odu, eti. Gdje si, zemljače, kako si, šta radiš? Kako da ga isfintiramo ovdje, eti. Prati tu. Gdje si moj dobri zemljače? Pozdrav za sve ljude. Pozdrav za sve ljude, eti. Ja bi ovdje G5, to znači, to je loše, verovatno, eti. Zanimljivo, pazi. Sve što sam imao složio sam i na kraju nemam ništa. Pazi, sve što sam imao složio sam i nemam ništa. Novac mi ne radi. To je pitanje kako lova zapravo radi, možda G5, možda G5 ili G4. G5, pojedeš tu i predam ovdje odmah i pojedeš ovdje i predam odmah. I pojede, celo tablo pojede sam celim u poljevim. Ajde da nam drži vodu nekako dok majstori odobrati. Visi ovdje. G5 pojede i opet isto, brati. I opet isto sunce ti poljevim, opet isto. Koliko puta napadaš ovdje, sunce ti poljubim? Koliko puta napadaš ovdje? Preti tu, E5, pojedi na D4, dobro. Ja bih ovdje mogao i dama E5, možda malo pre. Ne može, pojede ovdje. Pojede ovdje i predam partiju odmah, prijatelju. Prijatelju, da može, ne može. Pa ništa, drži vodu, stara imite. Drži vodu dok majstori odu, brate mene. Drži vodu, F5, pojedeš i G5. Možda na taj način da nekako otvorim poziciju. Možda na taj način nekako da otvorim poziciju. Ne vredi, znači igra dobro, sunce nemo zemaljsko, igra dobro, eti. Igra dobro, moram da ti priznam, igra dobro. F5 pojede G5. G6, tu ću da pojedem poziciju. Tu ću prijatelju da pojedem u nekim pozicijama. Kad G3 ne valja, G5, im zakucu bi mi za sve pare. Oba lovca su pasivna, ali čak i stavljam kako da se prepakujem ovdje. Pazi, sve što sam mogu da odigram, ja sam odigrao, eti. Ali bukvalno sve, brate. Samo da vidimo kako tu pojede i LG4. Ali poješće i ovdje sunce ti poljevim i to će da pojede, brate. Nek mu nosić po crveni što se kaže. G5 pojede tu šah i pojede ovdje nemako. Teška pozicija iz igru, jednostavno teška pozicija iz igru, brate. Pa ništa, da cukaju mesto. Igraju mesto, sunce ti poljevim, igraju mesto, brate. Igri u mestu ti, ja ću pevati, prijatelj, igri ti malo, ja ću pevati, visiš ovdje, et. Visiš ovdje, dobro, visi tu, et. Znaš kako se kaže, visi baba, et. Vrati se, ne navrati, moram da se prepakujem, et. Izvinim, cupnem tamo, cupnem vamo, et, dođem sam sebi, Dene,
nek plafon pade, čak i stani, drži vodu. Vidiš da me pritisa sunce, ti poljubim, vidiš da me pritisa za sve pare. Dobro, cupnem tamo, cupnem vamo, sad ti opet igraš je. Šone je došao i kale, pa opet isto, cupnem tamo, cupnem vamo, visiš ovde. I cupnem tamo, cupnem vamo, nudi Remi, nudi zemljače, nudi, 10 će vapa. Tako je Nakamura, Remi zemljače, tvrdo zemljače. Cupnem tamo, cupnem vamo, i Remi, Remi. Tako je, samo da pitam, izvini je. Samo da pitam babu je, alo baba javi se, alo baba javi se, Nakamura ne može ništa, izvini zemljače, aha, samo da pita me, izvini, samo da pita me, opet ti je, pa čupa ruku na Hikaru Nakamura za Remi, dođi mi zemljače, čo ti, sad si našao da dođiš je, molim, me ide biš u platiće, sad prijatelju ti igraš je, ma nek mi nosić po crveni, za rubriku verovalno li ne, dođi mi kod dekija, zemljače. Nemoj da skidam kajš, tu možeš, prijatelju. Tu možeš je, prijatelju moj. E, sad je pozicija malo drugačija, et. Prijatelju, sad je pozicija malo drugačija. Sad ću tu da izjedem, brat. Aaaa, tvrdo. Osetio si Nakamura, tvrdo. Visiš, aaaa, kako si se prepakovao. Tako te volim, tako te volim. Kad je Grčić i Milenko u pitanju, sunce ti poljubim, tako te ludo volim, malo reći dve, dimba, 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 vrati se, Nena, vrati, sad ti igraš, još 200 poteza, prijatelju, dobrnemo, prevrnemo, zavrnemo poziciju, čekaj stani da ne visi magarinja, dobro, hehe, pivo je, gde si jete, deke, ste streamer ili youtubere, pa ne znam, neko kaže da sam streamer, neko kaže da sam youtuber, neko kaže da sam najgori od sve dece, neko kaže... Mogao sam igrati futbol u Realu, ja sam završio na YouTube kanalu, neko kaže da sam ovakav, neko kaže da sam onakav, ali vodit ću te na more, dimba, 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 dimba. Znaš kako se kaže, prijatelju, vodit ću te na more, čak i stani, sad je već malo drugačija pozicija, prijatelju, sad ću da te napakujem ovde, prijatelju, sad će da bude pakovanje, .com, prijatelju, ću ovde da te napakujem malo, a prijatelju, ti slažeš sa mnom, da ću da te napakujem ovde, dobro, da se ti priču neki... Vole, vole, neki to vole, ne znam, neki šahista me prevremeno rade na trovi YouTube-u, čekaj stani polako, sve sam složio kako da ga demontiram sada, prijatelju, kako demontirati Hikaru Nakamura, polako zemljače, lako, i dobro, hoćeš još neki potez, još neki potez, pa nemojte, tako te volim, grči se sunce ti zemaljčko, G5 u tikvu, Dene, G5 hoćeš kafu, G5, pojede, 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 visi ovde, ne može, tvrdo, zemljače, tvrdo, drži vodu, dobro, lako si na alko, pa dobro, popravi mi raspoloženje, e sad visi ovde, e sad već ozbiljno visi ovde, ozbiljno visi ovde, sunce ti poljubim, ozbiljno visi ovde, ali dama je 3, pojede, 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 pojede i pojedem dole, ili G5, pojede, pojede, pojedem ovde, čekaj, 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 kako da, kako, F5 zapali tablo, F5 zapali tablo, dobro, ne radi, čo ti ne radi? Tako je, prijatelju, Grčića Milenka, joj, pa nemoj, čekaj, stani, kako da ga isfintiram, čuti, čuti, kako da ga isfintiram, čuti, kako da ga isfintiram, sunce limona isfintirana, G5, čekaj, stani, pojedem da račistimo celo tablo, prijatelju, daj da račistimo celo tablicu množenja, tu, visiš ko luster, ali tako, u nekim pozicijama, prijatelju, tu visiš ko luster, koliko se ja razumem, u vodene sportove, a ne razumem se. A ne razumem se, istehničio me suncelimo, poljubim, istehničio me, čekaj stani, drži vodu, et. Istehničio me suncelimo, poljubim, istehničio me. Čekaj stani, drži vodu, dobro, drži vodu, et. Lepo me istehničila, životinje me lepo istehničila, pa top H5, Dene. Top H5, Dene, baci tu džubre, Dene. Top G2, top G2 moj ideja, top G2 moj ideja. Top G2, top G2, čekaj stani, drži vodu, dok majster od, visiš tu, prijatelj. Visiš tu, i matira me čovek, brate mili, i matira me čovek, brate mili, preti top GM mat. I ne mogu da sprečim top GM mat, brate. Kako mi je stehničio, sunce ti poljubi me. Lepo mi je stehničio, moram da priznam da me, lepo mi je stehničio, 200 poteza, drži, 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 201, brate mili, je. Lepo mi je stehničio, priznam da me lepo je stehničio, lepo mi je stehničio. Nisam uspeo da se prepakujem, good game, sir, good game, au, brate mili, je. A još tu ima 2 minute više na satu, ima 8 minute više na satu, brat. Good game, sir. Ovo je bila dobra, brat. Ovo je bila dobra, pazi. 200 poteza, ništa nije mogu. 201. mi stehničio. Tako da kažeš, to je šah, to smo se složili. 200 poteza, drži vodu, drži vodu. I u 201. mi stehničio, sunce ti poljubim. Ja sam imao 76.2, on je imao 81.6. On je imao 2 great move, 15 best, 8 excellent.
Statistika nam je tu negde, brate. Hoćeš igrati title ili samo botovi? Da, i title ili igra, naravno, et. Naravno, prijatelju da title ili igra, to naravno, et. E, moj DNA, pazi, statistika mi je nikad jača nije bila, brate. Pazi, dama C3 sam treba da uzmem. Kaže da dama C3 jače, brate, meni, da sad ćemo da vidimo, dobro? E, moj DNA, ne... znači dama C3 uzmem, da, dama C3 jednaka pozicija. Dobro, za početak. To je samo za početak, ali dobro, znaš kako se kaže, teri vozi dalje. Sve stoji, sve stoji, sve stoji. Ovde sam bolji dva. Znaš što znači dva si bolji? Dobro, prebacivke, prebacivke. To smo se složili, to smo se složili. To smo se složili. Čekaj, čekaj, samo polako, šta ti kažeš ovde, prijatelju? Šta ti kažeš ovde? Da je to greška potez. A šta sam trebao? Samo da vidimo. E, moj DNA. G5. I bolji sam dva ovde. G5 i bolji sam dva i to je to, brate. G5 i bolji sam dva. Sve složim i baciš u djubre, brate. Ne radi jedna figura, druga figura, sve ne radi. G5 i lepotica grada. Hvala, hvala, hvala. G5 i preko dva sam boljeti. Preko dva sam boljeti. I sad kad se napakovao, sad mu ništa ne mogu. Sad je remijeti. I sad da kažeš, dobro, i dama C1, gruba greška. Umjesto dama C1, trebao sam da igram. Šta? Dama E5. Da promenim celu tablu. Dobro, dobro, sve stoji. Sve stoji, sve stoji. I ovdje kažemo, remi, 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 remi. Da kažemo, remi, remi. I lepo se napakovao. G5 hoćeš kaficu? Da, G5 hoćeš kaf. I sve stoji, sve stoji. LD1, gruba greška. Umjesto LD1 treba sam da odigram. Šta, dobro? Pa niko te niko da pita. Opet G5 hoćeš kaf. Opet isto G5 hoćeš kaf. Opet, opet G5 da promenim celu tablu i ulazi lovac u igru s LG4. Oslobađenje polje i ulazi lovac u igru. Bravo, good game, good game. Good game, good game, good game. Znači top gruba greška. Dobro, teri vozi dalje, teri vozi dalje, teri vozi dalje. Teri top E5, kažeš dobar potez. Dobro, i L2 gruba greška. Znači, umjesto L2, šta sam treba da igram? Gde si se, znači, opet G5, brate. Tri puta ne, neću da odigram G5, brate. E, moj DNA, G5, i ako pojede top G5, i ako pojede, pojedem, jeska 5, šah, šuh je. Gde je lik što rekao G5, a rekao nemoj me poslušati. Kao, pa znači, G5, brate. G5, znači, G5 i to je to, brate. Znači, nevjerovatno, G5 i da, i onda bi se još držao još. I opet, ok, pozicija, dobro, dobro, jednaka pozicija, sve vreme jednaka pozicija, SK5. Znači, ja sam povukao to, treba sam da odigram, pardon, SK5 i to je to. SK5. SK5, jet, pa gde ima da me slušaju, ima 950. Znači, SK5, da li da, SK5, šta sam trebao? Da, i sad me lako istehničio, lako me istehničio, sam se ti pavim, lako, good game, it. Good game, good game, sir, good game, good game, it. Znači, lepo istehničio, lepo, haha, bilo je dobro, sve su dobro, brate. Ajmo, dobro, kara kana, ajde promenimo malo da vidimo, it. Hoćeš da bacimo neki meč, it. Bon cloud, 4, 5, it. Ajmo, zemljače, ajmo, it. Ajmo, good game, sir, good game, it. Good game, sir, it. Good game, ajde pojedemo ovdje, it. Ajde da vidimo kako ti igraš završnice, prijatelju. Treba mi za novine. Treba mi za novine kako igraš završnice. Znači, odigrao si kralje 2 i kralje 1. Kad te ja dolatim. Tako se kaže, prijatelj, kad te ja dolatim. Pa dobro, ajde E5. Ajde E5, vidimo kako igraš neke pozicije. Dobro, tu si idem za 7. Dobro, sad će Botez Gambi odigrao. Dobro, čekaj, stavim i ovde sam. Sad idem da promenimo neko drvo. Oći LC5. Oći LC5, prijatelju. Jer ovi su ti svi na belim poljima, et. Dobro, i teri vozi, deki kupa tebi bolji talik je sparao, et. Pa da se složimo, Kasparov je dobar, et. Italija je dobar, nema šta se kaže, razumiš. Svako prijatelj ima svoje vreme, et. Čekaj, stani polako, jel zabranjeno je tokom partijom turnira pričati komentariste i partiju? Naravno, kad si igra prava partija, mora da se čuti sve vreme, prijatelju. Prijatelju, sve vreme mora da čutiš, sve vreme, et. Čekaj, stani polako, et. Skakače 7, možda skakače 7, ili velika rokada, et. Ako pojedeš ovde, imam skakača 6. Dobro, imam skakača 6. To smo se složili, dobro. Zabranjeno se priča da se peva na turniru. Jel igraš protiv Beliza večeras? Ne znam, ne. Stava malo, molim te. Samo malo, čekaj, stani. Dovedem figuru igru, visiš ovde. Dobro, sad ti igraš. Nikad bolje nisam stavio, brate. Nikad bolje nisam stavio. Uzmi DNA stolici i sredi. Vidio što sam odigrao. E moj DNA, brate. Gde si zemlječar? Može se peva, ne može se peva, prijatelj. Dao sam pešake džabe, sam dao, brate. Nišće ga mi čovek uze pešake džabe, brate. Nišće ga je, a on bar ide, ne, brate, mili, ovdje sam, et.
i ne mogu da branim ovo drvo, brate. E, moji DNA, ne obraćam pažnju, brate, ne obraćam pažnju što igra čovjek. Neverovatno, brate. Neverovatno, brate. Ajde, uzmem, baš ne brige. Ovde sam, zemljače, ovde sam, starajem, ovde sam. I puče pešak. B6. Prijatelju, gde ćeš ti stoji s tima grinja, brate? V3 će da staneš. Ima i toga, prijatelju. Da, zdrži vodu. I čist pešak manje. Deš, kod crveni krst, to je moj DNA. Dajem kod crveni krst, to si upravo, je moj DNA. Dobro, drži vodu dok majstori odu, brate. Znaš kako se kaže, prijatelju, drži vodu dok majstori odu, brate. Drži vodu, prijatelju, dok majstori odu, brate. Čekaj, stani tu pa ovde, dobro, možda će da, moće da izdržimo ovu poziciju, možda, eto. Vodi na Kamure, na moru, vodit ćemo ga na more, dobro, vodit ćemo ga na more, nekako. Vodi čist pešak manje, sunce ti boljevim. Vodi čist pešak manje, sunce ti boljevim. I lako će da mi istehniči, ovu partiju će lako da mi istehniči. Ne pojedem jednom, eto. Ajde, prijatelj, da pojedem jednom. Kako da uzmem ovog, nikako, brate. I lako će da me dobije, brate, mene, lako, brate. Kako da je nekod ovih mašinjera uvijek neki pionec brže ide, nego kod nas obično to suncevima? Pa ne znam kako, brate, ali izgleda mnogo brzo, brate. Da ti kaže, deki, nešto iskreno, mnogo brzo, prijatelje, mnogo brzo. Pa nisam mogu sad dolazi za prijatelje, da. Čekaj, stani, pojedem ovdje, brate. I baciš to džubre, brate. I baciš to džubre, uđe tu, vidi ovo kako lepo dobija partiju, brate. Dobro, drži vodu. Da, SD6, pazi, neće ni SD6 da odigra, brate. Pazi, neće ni SD6 da odigra, sunce ti poljubim, brate. Dobar, drži vodu, vidite, starajem, izgubljena pozicija, ma starajem, izgubljena pozicija. Sam mu dao pešak, izgleda ovaj bot, zna da igra neke pozicije, pa zna čovek da igra neke pozicije. Zna čovek da igra neke pozicije. Dobar, sad će tu da priđi, sad će ovaj da krene. Lepa, good game, čim sam mu dao pešaka. Tu smo svaki dan, pivo. Znači, nevjerovatno, čim sam mu dao pešaka, raspala mi se pozicija, nisam smela A5 od igram, znači. Gde sam pogrešio, sam se ti pojedem, sad ćemo da vidimo. Znači, kako se kaže, sad ćemo vrlo brzo saznamo. Nevjerovatno, teo sam A5 da ga zacementiram do ceo život, ali propakovao se 86.4, 79.5. Good game. Pazi, lako, sine, ne možeš mu ništa. Dobro, sve stoji. Pazi, kraljica je 1. Dobro, i ovde sam pogrešio. Dobro, i ovo sam pogrešio. Šta sam treba da igram, vrati? Ovde sam! Još malo Hikaru, pa kao Jimmy, brate. Ovo je jači od... Džimija, duplo, brate. Pivo, znači pivo. Znači, to pa osam i napojede ovde i tu pojede, dobro, brate. Popalio sve po kući i lako dobio, pazi. Lako mi je tehničio, good game. Živjeli, dobro večer svima, dobrošao me kanal, poštovanje, kako ste radite. Igramo protiv botova na chess.com. Hvala puno svima, za sve na svemu. Molim vas, zapratite me na YouTube, Delta Chess, otravo.live, takođe Delta Chess, podelite moje kanale na što više ljudi čuje, vidi, zaprati pivo. Čekaj, stani, brate, mili, da kažeš, pa najteži bot do sada, brate. Najteži bot do sada, brate, sada ti kažem, brate. To smo se složili, prijatelji, da najteži bot do sada. Igra dobro neke pozicije. Bolje neka mora od mene, to sigurno, brate. Pa dobro, sada ti kažem, brate. Sada ti kažem, sloboda nam kada je došao, kao 10, znači. Kako? Tu? Da mi ne proda neki fazan. Ajde saznam da li može mi prodaš fazan. E, prijatelji, da saznam da li može mi prodaš fazon. E5, skakač E5. Znači, ne prolazi viljuška. Ne prolazi, prijatelji, viljuška ne prolazi. Znači, prijatelji moji dobri, ne prolazi viljuška. Ajmo tu pa tu, da provam nekako da se prepakujem, što kažete. Dobro. Ne smem tu, pardon, šalio sam se. Čekaj, samo polako. Kako da ga odvedem more, dobro, drži vodu do gosti i odu. Oće D5 u tikvu, dobro da mu ne dozvolimo to. Dobar je! Dobar je, sunce li mu poljubim, dobar je. Dobro, hoću tu da promenimo celo tablo. Prijatelju, zašto misliš da tu ovdje neće da pojedem? Visi ovdje. Zašto, prijatelju, misliš da ovdje neće da pojedem? Treba mi za novi net. Dobro, sad ću da pojedem ovdje ili ne? Da li to smem da pojedem ili ne? Ili dama H5? Možda dama H5 mogu da odigram. Rekao sam možda dama H5. Sviđa mi se potez dama H5. Ili pojedem pa dama H5. Znači, pojedem pa dama H5. Ajde da mi ne ostane slabo staviti. Dobro, shvatili smo zašto igraš to. Dobro, i kad su došli kao, gde su da neće? To smo, prijatelji, razumeli zašto igraš taj potis. Dobro, ja ti ne dozvolim. Dobro, i sad ti ostao loš lovac, ali tako? Prijatelji, sad ti ostao loš lovac. Oći tu.
Hoće tu zemljak. Dobro. Mogu ovdje da stanem prijatelje. Prijatelje, mogu ovdje da stanem u nekim pozicijama, ako ti slažeš. Ako se ti slažeš, pretiš tu, da visi ovdje. Pretiš tu da visi ovdje. A se definitivno neće vršiti remijem, pazi šta ti deki kažete. Pazi šta ti deki kažete. Maga, mega, došao kao, gdje si da neću? Petar, došao na kanal, gdje si da neću? Ova se prijatelju da ti kaže deki, iskreno neće završiti partija sa remijem. Gdje dovedemo figuru u igru, vjeti. Gdje dovedemo figuru u igru, dobro igra Zemljaković. Neke pozicije. Znaš kako se kaže, stara narodna, kad će u mači skloni svet, ali pada, igra dobro, pazi, moram da ti kažem da igra dobro. Pazi šta ti deki kaže, igra dobro neke pozicije, Zemljaković. Zemljaković igra dobro neke pozicije. Ajde promenimo neko drvo, eti. Gde si Zemljače? Evo, radim Zemljače. Radi svaki dan. Promenimo neko drvo, prijatelj. Daj prijatelju moji dobri da promenimo ti, a neko drvce ako se slažeš. Ako se slažeš. Ako se prijatelju slažeš da promenimo ti, a neko drvo je ti. I da promenimo još neko drvo, treba mi za novine. Dobro, vrati se ne novo, vrati. Visi ovde. Dobro, čekaj, stani, ovde sam. Ovde sam prijatelj, ja sad ovo možda igramo. Dobro, neki koji ti je imenjena boja kose. Pa ju, čekaj, stani, kako da ga... Sad već bi možda mogo da ga istehničim ovdje. Sad bi prijatelju možda mogo da ga istehničim ovdje nekako kako. B4, B5. Možda prijatelju B4, B5. Nekako da ga iz... Hoću B5 da ga napadnem na ovoj strani. Dobro. Zanimljivo čovjek igra. Vrlo zanimljivo. Vrlo zanimljivo. Dobro, gritko. Visiš tu, prijatelju. Visiš tu, visi ovdje. Na šah imaš dama F7, ali tako? Na šah imaš dama F7. Čekaj, zašto ne bi pojao ovdje, prijatelj? Prijatelj, ja ću tu da pojedem. Prijatelj, ja ću ovdje da pojedem. Visi negde. Prijatelju. Ovdje ću da pojedem i remi za početak, prijatelju. Za početak, prijatelju, remi na pora se spremi. Dobro, sad ti igraš. I tu i ovdje, ali tako? I tu i ovdje, sunce nemo poljevim, i tu i ovdje. Pozdrav, kako ide? Pa ide, Zemljače. Dogovorimo se s Delićem da ga naučiš da igra. Dogovori se s Delićem da ga naučiš da igra šah. Dogovoreno, važi, probat ćemo. Jedan jedini, Zemljače, DT se, naravno, vjeti. Naravno, prijatelju, jedan jedini DT se, vjeti. Kako da ga isfintiram tu pa tu, prijatelju? Kako isfintirati čoveka, vjeti? Misliš tu? O, pojedem ja, pojedeš ti, vratiš. Šta da radim, ti pojedeš, ja pojedem, on tako. Tako se kaže, prijatelju, ti će da pojedeš, ja ću da pojedem. Što sam je uvijek slabije da mi je znati? Da mi je znati, prijatelju, što sam je uvijek slabije? Ja pet, sam da ćuštem ja pet. Zgrčio se Zemljače, zgrčio Filip i došao kao deset Zemljače. Tu i imam top of pet. Imam tu, ali tako. I kad pojedem dama da četiri, ima šah ovde među potesom. Ima šah ovde među potesom za tipanje. Kako da mu remiziram ovo, vrete mene? Kako remizirati mašinerije? Tu visi ovde u nekim pozicijama. Na E5, top of 5. Top D1. Pojedeš top E5, dama D4, dama D4, top D4. To bi treba da remiziram. To bi prijatelju na E5, D3, E6, D2. I tu gubim lako, brate mene. Tu lako gubim, sunce ti podobim. Kako da izdržim ovu poziciju? Bolje mu je pešak i dobar je ovaj Zemljak. Dobar je Zemljak. Pazi da ti kaže deki, dobar je Zemljaković. Ajde ću tu. Dobro? Hoću ovdje. Hoću da pojedem ovdje. Hoću prijatelji da pojedem ovdje. Dama D4, top G2, predam odmah tako. Ajde starajme. Moram da... I top G2 predam odmah. I top G2 predam odmah. Preti mi mat ovdje. Preti mi mat ovdje. Mislio sam da imam nešto, nemam ništa. Preti tu umre, mat. Brate, mili, bolje moj pešak. Nisam mogu da izdržim, brate. Jednostavno nisam mogu da izdržim, god jem. Preti top H2 mat. Preti prijatelj top H2 mat i dama F3. Ne mogu da izdržim i jednu i drugu pretnju. A možda i mogu da izdržim i jednu i drugu pretnju.
hoću dama F5, ne znam, ne znam što, znači opet preti top G2 mat, preti dama G2 mat, preti dama G2 mat, na tu, šak dama F3 i predam odmajac. Dobar je, dobar je, dobar je, sunce da mu poljubim, dobar je, dobar je, to baš dobar je, da, da, dobar je, top G1, top G1, samo malo, top G1, dama F3, kralj H2, dama F2, predam odmajac. Dobar si, prijatelju, dobar si, dama F5 šah. Pa da, ne može, ne može. Da može, ja bi odigrao, ne može, prijatelj. Ne može, prijatelju, ne može. Dobar je, sunce li mu poljubim, dobar je. Dobro, da završimo sa stilom, brad. Ne može, zemljače, da može, ne može, dobro, tu šah i predam odmah. Dobro, good game, sir, good game. Ovo je dobro, ovo je baš dobro, ovo je baš jakit. Ovo je baš jak, sunce mu poljubim, good game, sir. Čekaj, stani, fan, čošelj, pa pilotne. Sad ćemo da polemo da vidimo gde sam imao bolje, šta sam imao. Ovo je baš kad ova ti baš puca zemljače. Pivo, živeli, tako i treba zemljače. Zato si uči, gledaš, radiš, analiziraš, tako učiš. 92,2 njegov procenat, moj 82,4. On ima 5 great move, 18 best, 7 excellent, jak, jak, mnogo jak, 92,2. Pazi, izuzetno jak procenat. Pazi, dama F6, kaže da je gruba greška, dama F6, ali ti dokaži, jet. Znaš kako se kaže, prijatelj, ovde sam bolji, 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 sve stoji, sve stoji, sve stoji, znači, ovo je, nisam treba da odigram, šta sam, ali ovo prva partica protiv ovog, ovo je zemljače, šesta, sedma partija, igra dobra, pazi da ti kaže, tek igra dobra, tuko me je 4 ili 5 me baš onako, lepo me vodio na more, moram da ti priznam da me lepo vodio na more, dobro, sve, su, sve super, izvini, teri vozi dalje, izvini, malim ti, čekaj, stani, dobro, tu pojedem, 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 dobro, i dama B2, znači nisam smela dama B2, kaže da je dama B2 greška, A3, A3 i jednaka pozicija, A3 i jednaka pozicija, dobro, čekaj, stani, mene žena, pivo, i jednaka pozicija, top G1 greška, top G1 greška, šta sam treba da igram umjesto top G1, dama, dama B5, i drži vodu dok majstori odu, i drži vodu dok majstori odu, brate, i sad sam ovde, znači, dama D5, da kažemo gruba greška, šta sam trebao da odigram? Top D1 ne drži vodu uvjeti. Nisam, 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 bije ko motkom, znači, kao motkom, good game sir, kao motkom. Nisam uspio da pipnem futbal, ne da izvučem remi, brad. Good game sir, welcome to stream sir, good game. A još to nisam pipnuo futbal, nego kakav remi da izvučem, jeti. Lepo igra, lepo, kad ovati baš tehnički, baš onako, te gađa na određenu slabost, te gađa sve vreme, jeti. Dobro, čekaj sam da vidimo, valjamo ću moći da je od 100 da remiziram jednu, Dejane, valjamo ću moći od 100 da mu remiziram jednu, valjda, jete. Čekaj sam da vidim da koliko radim, jete. Da, još malo moram da gasim stream jer sutra rano ustajem, znači pa ćemo da nastavimo sutra, pre sutra, nije problem, što se kaže, igramo protiv njega do god, što se kaže, ako dobijem jednu partiju, ako ne, dok ne dobijem, ne, ne igramo s drugim, to smo se složili, jete. Čekaj, stani polako, dobro, drži vodu, to, drži vodu, jete. Nisi pipno futbal, pa nisam, prijatelj, ja bar kažem iskreno, good game, sir, trebaš dalje. Kako baš ide, eti, kako baš ide, ovo ide ovde. Dejane Kralj izgubi stop, stop obliš i opet ga odvedeš na more, pa dobro, eti. I opet vodit ću te na more, sve do Crne Gore, čekaj, stani, ovo ide ovde, možda se ideja nekom. Kako baš ide, eti, F5. F5, da li ide glavna linija, F5. F5 ili E5, zaboravio sam, brate. Mogu da pojedem, ja, ajde F5 ćemo da igram. Ajde da igrat ćemo F5, si dejem F5. Si dejem prijatelj F5, zapalim, zapalim tablo, eti. Došao na kanal, deset ljudi, znači sad ti igraš prijatelju. Nikad bolje nisam stavio, vrati. Prijatelju, da ti kažem kao čovek čoveku, nikad bolje nisam stavio. Uzmi Dejane, stolicu i sedi Dejane, pa je ovaj lik najjači bot, da. Ovaj prijatelj, lik je najjači bot. Najjači bot što postoji, da, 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 najjači bot. Prijatelju, SG5, prijatelju. Malo da te čačkam, vrati. Znači ima i toga. Mogu kralj H8, top G8, prijatelju. Da li mogu kralj H8, top G8, vrati? Što se kaže da se prebacim preko Ibarske, kralj H8, top G8. Ajde provamo kralj H8, top G8. Ajde provamo kralj H8, top G8. Ajde, prijatelje, napakujem neka drva. Prijatelje, ti slažeš da napakujem ja neka drva ovde. Dobro, drži vodu. Ovo se neće završiti remijem. Prijatelje, ajde napakujemo neka drva. Znaš kako se kaže? Ajde napakujemo neka drva. Prijatelju, ovaj, ako proradi, to mi je šansa za sve pare. Ako proradi, rekao sam, ako.
prijatelju, tu vićiš ovdje, imaš 6k4, dobro? Imaš 6k4, ti ne daj mi da dišem i ne da pazi. Pazi kad mi lik ne da da dišem, pazi sve što sam imao složio sam i nikom ništa. I nikom ništa. Mahuno je došao kanal, 10 znači. Znači sve što sam imao da složim, složio sam i nikom ništa. E, moj DNA, znaš kako se kaže, e, moj DNA. Sve što sam imao da složim, možda je 4. Možda je 4 i kad odigraš tu da pojedem, pojedem iz kakve 5, ali pojedeš na H6. Na H6 ću da pojedeš. Kralj 8, tog je 8, jete. Operam prvonom, gde si, deki, jači samo puno radi, pa se umori, jete. Pa dobro, šta ti kažem? Šta ti kažem, da neću, ćutiš i radiš, izveni, vojki bilo, ćutiš i radiš, prijatelju. Čekaj, stani, dovedem zadnju figuru u igru, jete. Čekaj, stani, prijatelju, moram da uvedem zadnju figuru u igru, jete. Ova se definitivno neće završiti remijem, brate. Pa ajde saznamo, jete. Ajde, prijatelju, saznamo, hoću skakače 5. Dobro, hoću skakače 5. To smo se složili, hoće tu da mi proda fazanet. Hoće tu da mi proda fazanet. Hoće Zemljaković tu da mi proda fazanet. Prijatelju, pa to ne sam da ti dozvolim da mi prodaš fazanet. Čekaj, stani da razvučem pitu, jete. Čekaj, stani, prijatelju, da razvučemo pitu nekako negde, jete. Kako razvući pitu prvi deo, jete? To je pitanje, kako razvući pitu prvi deo? Kako razvući pitu? Kako da bi istehničim ovde nekako negde? To je moje pitanje, kako istehničiti mašinu, jete? Ajde ovde, dobro? Vidi se gamerska stolica, jete. Pregreješ mašinu, kako dobiti mašinu? Pa mašina mora da se pregreje, prijatelju. Da bi dobio mašinu, mašina mora se pregreje, hoće tu i tu. Ima neku ideju, sunce nemu poljubim. Ima neku ideju, jete. Znaš kako se kaže, ima čovjek ideju, jete. Ima čovjek, dobro igra neke pozicije, moram deki da ti priznam. Pa dobro, ajde, ja ću tu, ti ćeš tamo, brate. Ajde, prijatelj, ja ću tu, ti ćeš tamo, jete. I šta sad, nikom ništa, ume samo da se dere, što se kaže, jete. Jeli, prijatelj, i šta sad, nikom ništa, ume samo da se dere, jete. I kao da se ništa nije desilo, basi. Sve sam složio i na kraju nemam ništa. Nevjerovatno, stvarno nevjerovatno, god je, jete. Puče da mi se, jete. Puče da mi se. Pazi, sve složim i na kraju nemam ništa, brate. Pazi, na kraju nemam ništa. Neverovatno, brate, mene. Neverovatan čovjek. Što bi rekao naš narod, ovaj čovjek je neuništiv, brate. Pazi, poziciju da sve imam na tabli i opet nemam ništa. Pazi, ne smem skakač F3, pojede tu sve, pojede i nikom ništa. Pojede tu sve prijatelje, nikom ništa. Neverovatno, brate, mene. Neverovatno. Pa ništa, ne moram da... Nekako zadržim vodu sa LG5, možda LG5, pa da uradim prebacivke. Ma to možda uzmeš odmah, brate. To prijatelju, taj kvalitet možda uzmeš odmah, brate. Taj prijatelju kvalitet možda uzmeš odmah, ali da pitam babu, naravno, brate. Naravno, prijatelju, možda uzmeš taj kvalitet, ali moram babu da pitam. Prijatelju, samo babu da pitam, izmini, brate. Znaš kako se kaže, samo babu da pitam, da izjedem nešto, brate. Daj prijatelju da izjedem nešto tu, hoćeš tu. Hoće tu nekim pozicijama, hoće tu. Pa dobro, prijatelj, hoće tu, okej, okay, hoće tu da pojede i tu da mi prodaš tos. Hoće i to, Zemljaka. Nevjerovatno, brate, kako me lako tehniči, da ovo strašno, brate. Strašno kako me lako tehniči, brate, strašno, brate. Pazi, strašno, ne drži vode, dobro? Marat, mora, gde si, ukej, okay, tako dalje, došao kao na desetim, neko. Da, dobro, ajde, ovdje sam, šta radim, brate. Šta da radim, preti da sklonim magarinje i visi ovdje. Preti da skloni magarinje i visi ovde. Preti prijatelj da skloni magarinje i visi ovde. On se definitivno neće završiti remijem. Poveći ovog. Dobro. Visi mi dama, visi mi mat. Visi mi dama, visi mi mat. Ali tako, tako je. Dobro, drži vode dok majstori odu, šta da radim. Dobro, to smo se složili, ali tako, tako je. Ali tako, tako je, prijatelj, hoće tu. Hoće Zemljaković tu. LH4, GH4, dama G2 mat. A opet LH4, dama F4. Visi tu. Visi ovde. LG5. Čekaj, stani prijatelju da ja uvedem figuru u igru. Pa da pričamo ti o nekim pozicijama. Zamisli tekstu rodi 3000 Hikaru. Pa da, brate. Pa nemoj ni da razmišljaš o tome. Veruj mi, jete. Veruj što ti deki kažu. Nemoj ni o tome ni da razmišljaš. Jer igra mnogo jako igre, razumeš. Mnogo jako igre, brate. LH4. Prijatelju, pojedem LH4. Ako pojedeš, dama G2 mat. Na E7, L7, dobro. Ovdje ću da ti pojedem.
ovdje ću prijatelj da ti pojedem, ovdje ću prijatelj također da ti pojedem, pretiš nešto, kao po običaju ništa, ali tako, kao po običaju ne pretiš nigdje ništa, visiš tu prijatelj. Visiš tu prijatelj i to ozbiljno to visiš. Visiš ovdje. LG3, pojedem, ne smiješ top G1, dame H4, predaš odmah prijatelj. Dame G3, šta prijatelj vidiš ti na dame G3? Prijatelju, šta si ti vidio na dame G3? Preti mat. A imaš i to, SF3, preti mat ovde. Pojedeš i ne mogu da ga matiram, sunce ti poljubim, ne mogu da ga matiram. Pojede SF3, sviđa mi se SF3, preti mat ovde, prijatelj. Da li me zezaš? Znaš kako se kaže, da li me zezaš? Dobro, ovde moram. Ovde moram i sad nemam šah i da pojedem ovde. Šah i da pojedem ovde nemam. Šah i da pojedem nemam dama G1. Brate mi je ne uši. Ušao sam na stream, odmah si ga, nisam razumeo. Pa da je sve super, ja ti vidiš da sam žrtvao celo tablu, izgrčio mi se suncem u poljevim kindi, nemanje i tako dalje. Ovde sam bio bolje, ovde sam ga ispustio negde, priznajem. Dobro, drži vodu. Manguli, eks, tako dalje, došao kao desim, znači. Tu ne pojedim još nešto, sunce ti paljem. Koliko pešaka više, brate, mili? Koliko prijatelja pešaka više imam ovde? Jedno 30 prijatelju. Prijatelju moji dobri, jedno 30 pešaka više imam u ovoj poziciji. Jedno 30 je. Slabo se grčio je, vodimo Hikaru na more. Pa zgrčio se, sam celim uzgrčeno, zgrčio se. Sad ti našto se grčiš. Sad si prijatelja našto se grčiš. 2, 4, 5. Pazi prijatelja, ovo je mnogo pionaca više. Pazi šta ti deki kaže, ovo je mnogo prijatelju pijunaca više. Mnogo. Ali da li mogu to da izdržim, to je sad pitanje. Prijatelju, to je pitanje da li ovu poziciju mogu da izdržim. Prijatelju, da li ovu poziciju visi ovde. Da li ovu poziciju mogu da izdržim, prijatelju. To je pitanje od milion dolara. Da li ovu poziciju mogu da izdržim ili ne mogu. Neću moći da izdržim. Što je najgore, neću moći da izdržim poziciju. Pojedemo ti. Ajde, prijatelji, pojedemo ovdje. Ti svirnem jedan dok ću kafanijeti. Ajde, prijatelji, da ti svirnem jedan dok ću kafanijeti. Ne mogu mu ništa, sunce ti poljubim. Ništa mu ne mogu. I7 je predam odmah. Znači, nevjerovatno, brate, mili, nevjerovatno šta mi radi čovjek, brate. Ubi me čovjek. Pazi, ubi me čovjek, brate. Ubi me čovjek, brate. Vi si to, brate. E, moj den. Lepa, lepa, Lukići. Lepa Lukić, mislim da sam imao nešto bolje, ali nisam vidio. Priznajem, mislim da sam imao nešto bolje, ali nisam vidio. Mislim da sam ovde je stavio ko punjena paprika, pazi. Čim sam odigrao LH4, mislim da sam bolje u toj poziciji. Sigurno sam bolje. I nemam patesa, sad nemam patesa. Pomerim topa, visi tu i raspade se pozicija. Good game, sir. Bije ko motkom, sunce ti poljubim. Kao motkom bije, pazi. Ajde da vidimo game review, brate. Mislim da sam bolji ovde, sunce ti poljubim, brate mene. Dajde da vidimo gde smo imali. Istani, dobro večer u moj kanal, kako se trojite? On je imao 85.3, ja sam imao 80.9, 7 great, 14 best, 11 excellent, 7, znači baš onako. Bilo je, kažeš, vrlo tvrdo, zemljače, tvrdo je. Bilo je tvrdo 200 poteza, čekaj stani, good game. Dobro, sve stoji. Dobro, i kaže da je ovo greška. Zašto je to, prijatelju, greška? Pa čekaj, stani, prijatelju, pa kaži mi zašto je to greška, LC8. I da kažeš prijatnija pozicija, dobro. Dobro, kaže G3 gruba greška. Šta sam trebao umjesto toga da... I kaže moja gruba greška, E4. Kaže da sam trebao E4 da odigram. Dobro, idemo dalje. Tere vozi dalje, čekaj stani da vidimo odličan potez E4, dobro, tere vozi dalje, skakač G5, gruba greška, umjesto skakač G5, šta sam trebao da odigram, lovac G5 je bilo jači, da kažemo, bolja linija, dobro, tere vozi dalje, pivo, dobro, i skakač H7, dobro potez, top C8, odličan potez, dobro, tere vozi dalje, kaže L6 je greška, zašto je L6 greška? SG5.
SG5 i drži vodu, brate. Vidi poziciju, on drži D4, F4, E6, ja držim G5 i E5. Neverovatna pozicija. Neverovatna pozicija. Znači, dobro, čekaj, stavim da vidimo. Znači, ovo nisam smeo da odigram. Kaže da je gruba greška. Njegov kaže H4, potez je gruba greška. Moj potez je gruba greška. Šta sam treba da odigram? Naravno, mora se pogledati da se vidi. Skakač E6, pojede met. I bolji sam 1.2, skakač E6, pojede met. I ova 10, znači, visi tu, stano tu visi, stano je taj, to je opereći. Dobro, da vidimo. Dobro, to sve stoji, to sve stoji. C5, gruba greška. Dobro, pojedem, LH4, sve stoji. Dama G5, greška je. Dobro, da vidimo, prijatelju, umjesto dama G5, šta sam treba da igram? Stulović, 10 ljenjače. Lovac G5 sam treba da igram i to je to. Toble arena je došao kao 10 ljenjače. Znači, i ne prolazi LG3 ovde, ne prolazi LG3. Znači, zašto me prolazi LG3? Treba sam, skakaš D3, jači potez. Hvala. Nemojte da baci drvi kamenje, sutra ćemo sve. I ovde je bolji, top. D2, odličan potez, skakač F3. Dobro, dobar potez, dama C3, dobro. Pokažemo što je trebali gledati umjesto svake greške. Pa dobro, ja pokazujem, brate. Više da pokazujem, da ljuče, pokazujem. Dobro, i to je greška, čekaj, stani. Znači, to je greška. Šta sam treba da igram umjesto te greške? Pojedem dama F4. Pojedem dama F4 i teraj vozi dalje. Jeste bolje, ali teraj vozi dalje. 2, 4, teraj vozi dalje. Čekaj, stani, ovde pojedem. I lako me istehničio, pazi. Lako me istehničio. Znači, kralj G6 je greška. Umesto kralj G6, trebao sam da odigram. Sad ćemo da vidimo šta. Čekaj, sam je plako. Good game sad. Dama C7. A opet je bolje. Mnogo je bolje. Mnogo je bolje. Pivo. Pa da, ali nisi pokazio što je pion C5, gruba greška. Kako si mogao da ga kazniš tu? Pa nisam mogao da ga kaznim, znači. Da sam mogao da ga kaznim, ne bi ga kaznijeti. I lepo me odve na more. Lepo me odve na more. Good game, sir. Good game, sir. Good game. Dobro. Čekaj, stavim da vidimo da li imam vremena za još jednu partiju, pošto stvarno moram da brišem. Evo, još ovu partiju završimo i to je to, da znate, za večera za stream. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Lepa bila, brate, mili. Lepo tehnički suncelim u poljivim. Lepo tehnički, moram da priznam, brate. Moram da priznam da lepo tehnički, kad dohvati baš lepo tehnički, dobro? Sistemi, burgije. Čekaj, stani, prijatelju, veći. Čekaj, stani, drži vodu, veći. Dobro, da ti ne jedam to. Ovdje sam, ovdje, možda sam umorio, pa sad ja sam da se prevarim, veći. Taj se ne umara, prijatelju, taj igra 1000 partija, igra i ništa mu ne možeš, kao što vidiš. Taj prijatelju će da igra 1000 partija i ništa mu ne mogu. Pa ajde saznamo. Hoćeš prijatelji da odeš na malo možda, dobro, šalio sam se. Možda ćeš prijatelji da odeš na malo rukavadisu, eto. Možda ćeš prijatelji moji dobri da odeš na malo rukavadisu sa idejom, tu pa tu možda. E sad već G4, ako pojedeš H5, ako pojedeš H5, Plek, Sterić i tako da li se došao kao H6, idu svi sad, prijatelju. Prijatelju, gurnem H6, ako pojedeš tu, pojedem tu i predaš odmah, tako. Da li me zezaš? H6. Ako pojedeš ovde, pojedem ovde. Ako pojedeš ovde, pojedem ovde. H6. Ako sloniš ovca, H7. Što je ovo, sunce ti poljubim, jeste? Što je ovo, sunce ti poljubim? Dade čovek figurini Paganini, brati meni. Dade čovek čistu figurini Paganini, prijatelju, baci tu kantu. Prijatelju moj, koje su ti patofnice broj? Sad ćemo, prijatelju, da saznamo koje su ti patofne broj kada odigram ovako nešto. I sad visiš tu, pretim tu da pojedem. A imaš to, imaš. Kako uvek imaš nešto da mi je znati, sunce ti poljubim? Kako uvek imaš neki potez, sunce ti poljubim? Kako? Pa lako si nalko, brate. Lako si nalko. Kako, prijatelju, ti imaš sve, ja nemam ništa. Daj to da račistimo jednom za svakda. Kako ti, prijatelju, moji dobri, imaš sve, ja nemam ništa. Ved, cope i tako dalje, došao kao 10, znači. Ovde pojedem, pa makar plafon pada, prijatelju. Prijatelju, ovde ću da pojedem, pa makar plafon pada, i svim plafon, BAM! I ovde ću da pojedem, i tu ne sam da pojedem. Čekaj, stani, polako je. Ved, da, došao me zaprati, hvala ti puno, znači. Hvala ti puno, moji dobri, znači, tu šah. Da ne mogu da se zgrčim mnogo nekako. Ako pojedem, to ću da bacim mnogo brzo djubre, pazi. Dobro, ono drži vodu dok majstori odveti. Preti H2, H1. Preti mnogo brzo da istrči na vrata, brate. Nevjerovatno, brate, mene. Ovo je stvarno za rubriku, verovali li ne, kako lako me dobija, brate. Kako lako, brate. DR je došao tamo, 10 minuta. Mnogo lako me dobija, pazi. Mnogo lako me dobija i pojede i ovde, brate.
Mnogo lako me lik dobija, pazi šta ti deki kaže. Mnogo lako, brate. Uvedi Magarinje u igru, brate. A me matirao sunce ti poljevim. Da li me matirao, brate? I vidi ovu poziciju. Brate, mili. Au, brate, šta mi radi čovjek, brate? Ovo je stvarno za rubriku verovalo ili ne, brate. Dobro, drži vodu. I ovo je branjeno. Oće SC4. Oće SC4 da predam odmah, brate. SC4 da predam odmah, eto. Nevjerovatno. Stvarno nevjerovatno. Good game, eto. Good game, sir. Good game, sir. I baci to DNA djubre. Znaš kako se kaže, baci to DNA djubre. Znači, nevjerovatno, brate, da mi lik ne da, ni u jednom trenutku nije dao šansu. Kako se smeje maleni Magarinje? Kako se smeje maleni Magarinje? Pa lako, prijatelju, lako je. Jeste četiri. Kako se prijatelju smeje maleni Magarinje? I nemam des damom, brate, god je. E, pošto ja imam samo da se terem fikusa, ćeš ti da izletiš kroz prozor, prijatelju, a? Jeli, prijatelju, ćeš ti malo da... Ajde, brate, odmori malo, ajde, brate, odmori malo, brate. Što ti meni kažeš, ume samo da se dere. Odmori malo, prijatelju, odmori malo, et. Odmori malo, sunce ti bolje, malo odmori. Good game, sad, good game. Good game, sad, good game. Nevjerovatno, brate, ne, nije mi dao šansu. Bukvalno mi nije dao šansu, brate. Hikaru nikad bolje mi istaje. Znači, nemam potez, nemam. Good game, sir. Ne da mi da dišem, ne da. Good game, sir, good game, et. Nevjerovatno, brate, mili, ne da mi da dišem, brate. Ne da mi čovjek da dišem u jedne partije. Sve su lepa, brate. Sve su lepe, sunce ti bolje. Sve su lepe, čekaj, stani da vidiš. Kad te dovati, kako te dovati Hikaru, kako lako bije, brate, mili. Pazi, lako me. Čekaj, stani, ne smije. Jer treba mana, sutra uveč. 88,4, Filip, Princip i tako da je došao gal. 88,4, moj je 78%. On ima dva great move, 11 best, 3 excellent. Samo ako, baciš u kantu. Samo struši u kantu, sunce ti poljubim. Samo srušu kantu, jesi mogao da pojedeš pijunca na 5? Pa SC4, baciš SC4, šah, SC4, gruba greška, ovdje sam bolji, 3,6 sam bolji ovdje, au, brate, mili, kako ga onda nisam, 4 sam bolji ovdje, brate, pazi, totalno dobijena pozicija, lovac E2 je gruba greška, od plus 4 sam imao, vidim da sam bolji ovdje, bre, LH6, neki menja sutra Fudrix ide, dobro, da, znači, mislim da je LH6 potes. LH6 je potes i plus 4, to je to, brate. LH6 je potes i samo batiš. Jer nema topka 3 da se pregradi. LH6 je potes i to je to, LH6 je potes. LH6 i sad tu ne sme da stane, znači tu mora da stane. Onda ide LE2, onda ide LE2 i onda pakovanje, sve na haliniju, brate, batiš djubre. Slaba crna polja i baciš u djubre. E, moj Nakamura, brate. Ali dobro, topka 3. Sve stoji i ovdje sam bolji, pazi. Znači tog nisam smela da uzmem. Znači, umjesto dama B4, vidimo šta sam trebao da igram. LG5, veži se i to je to. LG5, veži se. Znači, čim sam ovog uzao, predao sam partiju. U sekundi sam predao partiju. SK5, od 1, 10 figura utoču u igru i samo srušiš. Znači, i ovdje bacim, vrlo brzo bacim. Od plus 4 za mene do minus 5 za njega u dva poteza. A u promaklo ti humora kaže, bez pardona, pazi. Bez pardona, sunce, znači, LH6 sam trebao da odigram i to je to. LH6 i da bacio djubre. Good game, sir, good game.